Na humanitarnom bazaru koji je juče održan u Staroj Pazovi za Stefana Subotića prikupljeno je ukupno 347.110 dinara, 350 evra i 100 dolara. Štandovi sa raznovrsnom ponudom od hrane, domaćih kolača preko ukrasnih predmeta od plastike, cveća, školskog pribora do sladoleda i vaučera velikog broja sponzora izloženi su bili na trgu doktora Zorana Đinđića. Danas sam kupio ovu vazu nekakvu, koštala je 500 dinara i mnogo se mi sviđa. Nismo gledali ni da li je vrućina, da li ne, prosto znali smo da to traje par sati, tako da došli smo na kratko. Šta biste poželjali Stefanu? Zdravlje. Jel ste možda nešto kupili ili... Jesam nešto unucima, otišli su pravnucima, sad ću, ako ne budem nešto kupila, negde ću da pustim koji dinar, neka bude od mene. Organizatori su izuzetno zadovoljni odzivom izlagača, učesnika ovog humanitarnog događaja. Motivacija kao i prošle godine bila je da pomognem koliko mogu u svojim mogućnostima, naravno, a mislim da je to motivacija svih ljudi koji su ovde, da koliko mogu da pruže ruku za Stefana. Ovo je već drugi put da se i mi uključujemo kao udruženje za zaštitu životinja, da budemo deo toga, jer stvarno treba veliki deo novca da se prikupi i svaka pomoć je jako važna svakog pojedinca, ne samo kao udruženja, već i svakog pojedinca. Ja sam optimista, verujem da će se prikupiti. Na bazaru svakako ne, ali ponovit ćemo ako treba u drugim mestima bazar i još ćemo obilaziti donatore koji su širokog srca, koji će uplaćivati, tako da ja verujem da će se prikupiti da ovaj završni udarac Stefanovoj bolesti zadamo. Borba za Stefanovo ozdravljenje se nastavlja i u narednim nedeljama, jer za potpuno izlečenje Stefanu je potrebno 400.000 evra. Svako ko želi da pomogne, može da pošalje SMS sadržine 360 na 30 30. Za našeg Stefana.